Čuli ste kakvi su problemi poljoprivrednika, da čujemo kakvi su problemi prosvetara. Početak ove školske godine protiče u znaku nezadovoljstva prosvetnih radnika iz Unije. Sindikata prosvetnih radnika najavili su proteste i skraćene časove u 750 škola, dok ostali sindikati još odlučuju da li će se i kada priključiti štrajku. O problemima prosvetara u danu uživo govore Slobodan Brajković iz Sindikata radnika u prosveti i Tomislav Živanović iz Granskog sindikata Nezavisnost. Dobar dan i dobrodošli. Unija sindikata već je rekla svoje. Oni su rešili da počnu sa skraćenim časovima. Gospodine Brajkoviću, kakva je odluka vašeg sindikata? Da li ćete vi da se pridružite ovom štrajku i kada? U kojoj formi? Znači, sindikat radnika u prosveti Srbije zajedno sa sindikatom prosvete Nezavisnost i sindikatom obrazovanja Srbije ćemo zajednički organizovati protest, odnosno štrajk za početak. Znači, mi nismo hteli da prihvatimo prvi dan polaska u školsku godinu, jer tada časovi onako traju 30 minuta. Pa od tog štrajka nema ništa, znate, nego mi smo odlučili da bude 4. kada je javna rasprava zakona o zaposlenim u javnom sektoru i onda ćemo tog dana da skratimo časove na prvi čas u prvoj smeni, znači ne drže se prvi čas u drugoj smeni. To je zakon upozorenje, znači Ministarstvo prosvete i Ministarstvo za lokalnu samoupravu i državnu upravu. Koliko dugo će trajati ta vrsta upozorenja? Znači, upozorenje po zakonu traje jedan dan. A onda smo najavili kasnije, kada bude otišao zakon na javnu raspravu je sada, nego kada bude zakon otišao u Skupštinu na razmatranje i usvajanje, onda ćemo napraviti tog dana ili nećemo raditi ceo dan i onda ćemo organizovati protest ispred Skupštine Srbije. Gospodine Živanoviću, šta je glavni razlog nezadovoljstva, odnosno šta je konkretan povod za ovaj štrajk? Pa, povoda ima mnogo i to izuzetno dugo traje. Već 9 godina prosvetni radnici i pored svih štrajkova i pored svega imaju prosečnu platu ispod prosečne plate u Srbiji. Taj procenat se kreće čak do neki pojedinih meseci do 17-18%. U odnosu na druge budžetske korisnike, naša plata je niža od 10-30%, što je katastrofa obzirom na visoko obrazovanu strukturu, gde je negde preko 70-80% je visoko obrazovanih. Tako da je to jedan od razloga. Druga stvar jeste i ovakav zakon o zaposlenim u javnim službama, gde vi uvodite jedan novi sistem premeštanja bez saglasnosti zaposlenog do 50 km, što je izuzetno nepovoljno. Zatim uvodite učinak. Šta to znači konkretno kad ste rekli premeštanje zaposlenog na udaljenost od 50 km? Šta to znači za neko? Kroz zakon uvodite sistem više poslova zaposlenom, što je isto nepovoljno. Drugo, uvodite mogućnost da u toku godine određe veliki broj dana, što znači do nekih 30 dana u toku 6 meseci možete da date zaposlenom drugi posao koji je van njegovog opisa. Pa zar to nije dovoljno već, nego mu još uvodite i dodatni drugi posao, uvodite sisteme neke koje nisu jasne, a uvodite još plus i učinak, odnosno vrednovanje rada zaposlenog. Kako vi mislite, bez razrađenog sistema, bez potpuno nejasno uvodite neku kategoriju vrednovanja rada zaposlenog? Kako da mu izdelite učenicima kakve ocene? Da li je moguće vrednovati inkluzivni rad sa decom? Da li je moguće sa decom koja je inkluzija? Zatim, da li je moguće vrednovati isto rad nekog nastavnika, učitelja u nekom selu gde nema mnogo štošta i u nekom centru grada i tako dalje? Mnogo nepoznanica i mi imamo sada jednu situaciju i u isto vreme menjate sve školske zakone i sve to praktično radite manje više u toku letnjih meseci, što je izuzetno nepovoljno. Gledano i kad se radi o samom zakonu, vrlo malo su prihvatili naših intervencija i promjena. A šta ste predlagali kao promjenu? Pa kao promjenu predlažemo i dalje, mi možda taj zakon odgovara drugim javnim službama. Mi predlažemo da prosveta u nekim članovima bude izuzeta. To znači da se
sve to regulišu zakonima koji su znači, za prosvetu, što je vrlo važno. Znači, našim zakonima, jer smo mi već razradili sistem preuzimanja koji izuzetno dobro funkcioniše, znači da ne koristimo premeštanje. Znači, da neke stvari da prilagodimo naši i da se praktično okrenemo i zadržimo naš zakon. Jer je vrlo teško tako heterogenu kategoriju, kao što su javne službe, posmatrati kroz jedan zakon i obuhvati. Ako vi u takvom zakonu primetite bilo kakvu, prepoznate bilo koju službu, onda to nije više zakon javnih službi, nego je zakon te službe. Tako da možda to odgovara, treba prepustiti, ali treba što više odstaviti autonomiju prosveti kao tako. Gospodine Brajkoviću, zašto je preuzimanje bolje od premeštanja? Kada govorimo, evo, jedan od problema, jedan od promjena koju su sindikati predlagali, a nije uvažen. Samo da vam kažem, znači, premeštanje, to je premeštanje preko 50 km, a tehnološki višak je preuzimanje, to je u okviru, recimo, školske uprave u početku. Znači, to je bolje jer svi ljudi koji ostanu bez posla, znate, oni u toj školi nemaju više posao, ili će oni otići kao tehnološki višak i dobiti otpremninu, ili ćemo ih zaposliti. Zato da smo mi predvidili našim zakonom, ti ljudi koji ostanu bez svojih časova u nekoj školi, mi šaljemo na listu, rang listu, i na osnovu toga druge škole ih preuzimaju. Na taj način mi ljude upošljavamo, a na drugi način štedi država. Jer zamislite, vi u jednoj školi primate nekog u radni odnos, a ovog otpustate i on dobija otpremninu. Država i to gubi. Znači, na taj način smo mi obezbedili da ljudi zadrže svoj posao, a ona radna mesta koja ne mogu da se popune, rade ljudi na određeno vreme i tu mi imamo problem. Jer mi sad više nemamo problem za naš tehnološki višak. Mi smo dosta ljudi uposlili, a imamo oko 18.000 ljudi na određeno vreme. I sad bi bio red da se polako da konkurs, da se raspiše, da se ti mladi ljudi zaposle, jer ne mogu da formiraju porodice, ne mogu da podignu kredit, ne mogu da funkcionišu kako treba. Znači, trebalo bi da i njih primimo, a ovi ljudi koji sljedeće godine ostanu bez posla, mi imamo negdje oko 3.500 ljudi koji idu godišnje u penziju, tako da taj novi tehnološki višak treba da se uposli u tim školama. Kažete, 18.000 ljudi radi na određeno. Da li vidite prostor da oni budu primljeni na ugovore na neodređeno? Samo da, što se tiče tih ljudi, sada ovaj zakon kvari neke stvari. Znači, ovaj zakon dozvoljava da se iz drugih javnih službi, čak su predlagali iz drugih sektora, zapošljavaju ljudi kao tehnološki višak u obrazovanju, ali da zadrže svoju platu. Recimo, pravnik ostaje bez posla u nekoj državnoj ustanovi, on će doći da radi, i tamo imao 100.000 platu, on će doći da radi u školi i on će imati i dalje tu 100.000 platu, a pravnik koji je radio pre toga ili koji radi u drugoj školi imaće 45.000, odnosno 46.000 platu. I u komunikaciji sa ministarstvom i nadležnima, kakve odgovore dobijate kada izložite takve stvari koje ste sada ovdje ispričali? Pa, na neki način malo smo shvaćili, a nismo u potpunosti što se tiče toga. Znači, ograničili smo da samo dolaze iz javnog sektora. Samo da vam kažem, u javni sektor, svi zaposleni u javnom sektoru su obrazovanje, zdravstvo, kultura i socijala. A nekad je predviđeno tim zakonom da mogu da i ostalih državnih ustanova da ulaze u obrazovanje. Na taj način mi ne možemo da zapošljavamo mlade ljude, obrazovanje treba da se nastavlja na te mlade ljude koji će da, a ne stalno vrtimo neke ljude iz nekih državnih službi, neke u obrazovanje ili u neke druge službe. Dakle, nailazimo na delimično razumevanje. Šta to znači? Šta su vam u kontaktima rekli premijerka i ministar Šarčević? Mi smo sa njima razgovarali juče. Znači, prvo je bio problem plate. I mi smo izneli ovo što je kolega Toma izjavio, da kakve su naše plate. Međutim, ministar prosvete i premijer Ana, oni su bili spremni i doneli su tačno podatke. Pa kaže, obrazovanja, prosječna plata obrazovanja je 44.000, ali to u socijali je 55, u policiji je 56. I šta oni kažu kad vi skrenete pažnju na tu neravnomernost? Samo da vam kažem, oni kažu da za ista
katastrofalno je stanje. Ali to su nama pričali da je katastrofalno stanje pre dve godine kada je... Oni priznaju da je katastrofalno stanje priznaju, i šta kažu da će da urade da to promeni? Oni, nama Kori Udovički je pre dve godine rekla, vi ste zaista sramota što je država dozvolila. Međutim, dve godine je prošlo i ta sramota nije otklonjena. Sada mi smo ih upozorili, nemojte... Dakle, sve ostaje na rečima. Sve ostaje na rečima, daj da vidimo šta ćete da uradite, kad će da bude to povećanje, tako da oni nisu mogli da nam daju konkretno vreme, ali su rekli da ćete biti u prioritetu. Međutim, mi već devet godina čekamo taj prioritet i naše plate su spale na najniže plate što se finansiraju iz budžeta. Znači nije bilo nikakvih pomena, nikakvih rokova u kojem bi moglo da se dogodi nikakvih to povećanje plate? Nikakvih rokova nije mogao. Ja sam pitao znači premijera kad možete vi nama da nam date obećanje, kad će to da bude. Ona je rekla, zaista mi imamo dobru volju, mi ćemo to da uradimo, ali ja ne mogu da vam kažem kad će to da krene. Gospodine Živanoviću, pominjeno su i neisplaćene naknade za godišnje odmore iz 2014. Ali to zastaralo, to potraživanje? Šta se događa? To je bio jedan od povoda da se pokrene štrajk za veliko nezadovoljstvo, najavljivane su tužbe. Znate kako, samim tim što godišnji odmor je, od kako sam ja na čelu sindikata, nisu isplaćeni po zakonu. Znači, a to je nekih 8-9 godina. To je dokaz odnosa države prema, odnosno ministarstva i vlade i države prema obrazovanju. I tako se sve dešava i samim tim što su priznali isplate za 2015, to je dokaz da su pogrešili. Verovatno ima i grešaka i u ovoj situaciji. Taj iznos varira u zavisnosti od škole do škole i od čoveka do čoveka, zavisno da li je to srednja stručna škola i tako dalje i tako dalje. I sada, malo je nezgodno rešiti taj problem. Mi smo mislili da ćemo uspeti to da rešimo u dogovoru sa ministarstvom kao što je i prethodni put bilo. Međutim, to je ogroman posao za njih. Ako bi sada krenuli u masovne tužbe, to bi i te kako okrnjilo budžet. A čiji je to propust? Pa propust ministarstva prosvete i ministarstva financija. Jer su oni nalog na osnovu zaključka vlade dali da se to radi. A to što kršimo zakon u nekom, to nije bitno. Pa neke i 200, i 300, i 500 dinara, to su 500 dinara nekog prosvetnog radnika. Hoćete da kažete da je ministarstvo kršilo zakon? Jeste. A očekuje od prosvetnih radnika da rade sve po zakonu. Sad kad se vratim, ako se sećate, Kori Udovički je to rekla, potpisala je sa nama sporazum koji posle onog štrajka 2014-2015. i evo gde smo, nismo se mrdnuli, ništa se ne dešava, to znači da praktično prosvetne radnike stalno kao zamočiće guraju zapećak, kao da nismo bitni, a u isto vreme ta sadašnja premijerka je rekla da je obrazovanje vrlo važna prioritet. I nauka i prioritet i treba u svakom slučaju pomoći da bi išli napred ako želimo dobrobit i razvoj ove zemlje. Jedna od promjena koje su najavljene jeste uvođenje informatike u nastavu. Da li su škole i prosvetari spremni za tu nastavu informatike? Taj tehnološki napredak treba pozdraviti. U svakom slučaju ga treba primeniti, ali mislim da mi trenutno nismo spremni ni kad se radi o dovoljno obrazovanih kadrova s jedne strane, a nismo spremni ni kad se radi o samoj tehničkoj opremljenosti škola. Što se tiče elektronskih dnevnika, i tu je bilo polemike, gospodine Brajkoviću, kako tu stoje stvari? Da li su nastavnici obučeni, da li su sistemi spremni da prihvate takav način? Elektronski dnevnici već u pojedinim školama funkcionišu već godinama. Znači, te škole... Koliko ima tih škola? Pa ima negde oko stotinak škola gde one lepo funkcionišu. To su došli mladi ljudi koji su na fakultetima obučeni što se tiče informatike. Oni su dali tu ideju školama. Direktori koji su bili voljni to su prihvatili, tako da u tim školama to se već radi. To je jedna dobra stvar, znate. Međutim, sve škole mora da pripreme, znači mora da pripreme infrastrukturu za uvođenje elektronskih dnevnika. Vi imate školu sa pojednim, sa po dva kompjutera gde ne mogu da stignu profesori da koriste to, znači nego ide u kući i to popunjavaju. Po pravilu to bi trebala da postoji neka prostorija da će da bude dovoljno kompjutera, da one obavio taj svoj deo posla i na taj način one olakšavaju i sebi, olakšavaju kontroli i ministarstvu i direktoru škole, ali olakšavaju i roditeljima da prate svoje dete svakog dana šta je radilo u školi i kakve su mu ocene, da li je išlo u školu ili nije.
Hvala vam što ste bili gosti dana uživo. N1 će pratiti svakako promene u prosveti i probleme prosvetara. Slobodan Brajković iz sindikata radnika u prosveti i Tomislav Živanović iz Granskog sindikata Nezavisnost govorili su o problemima prosvetara. Vi ostanite uz dan uživo. Uskoro smo ponovo sa vama.